Neka li dalje Bilo Obradovićeva? Bilo, obradit će. I onda je došao Jovan Nikolić. Jovan Nikolić je došao i formirala se nova kao firma koja je od Ekot Keman Grupa prešao u Gapid. I direktor Gapida je bio Jovan Nikolić. Kako se zove? Gapid. G, G. G, G. Gapid. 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 Da. Dobro. Da budemo precizni. I onda? Znači, Jovan Nikolić je bio kao Goran Popović, ali u Gapidu. U Gapidu, da. Da. On je bio direktor Gapida. Da? Ne mlekara. I? Jeste vi bili tato? Pa mi smo tad počela je tad proizvodnja mleka. A? Proizvodnja. Aha. Znači, za to vreme... Kojim parom? Sve je finansirao Obradović. Naša para? Da. Nije uzimao kredite, nije. Znači, proizvodnja je počela i sredstva koje je imao Obradović, koje je on da. Pustio. To je bilo 2015-16, sigurno? Ne, 2000... Mislim, 11. 12. A, da. 2011. 12. Da. Dobro. I radili ste? Radilo se vrlo kratko, da kažem, dva do tri meseca i opet isti. Sa kojim radnicima? Se vratili ovi postojeći ili? Pa, od prilike, bili su nešto i postojeći, a i novih radnika je bilo. Da. Koja je količina, koji kapacitet bio? Mi smo radili količinu od 7 do 10 tona u to vreme. 7 do 10 tona. S obzirom na kapacitete mlekare, to moglo da se isplati? Pa ne znam koliko je bilo isplati, ali moglo je da se funkcioniše i da se radi. Da. I? Posle toga mlekara je vrlo isto opet upala u krizi. Opet isti problem finansijski. Radnici se nisu isplaćivali, repromaterijal se nije plaćao. Struja, voda, troškovi su se svoj iz dana u dan samo gomilali. Poverilaca je bilo sve više i više. Da, poverilaca i počeli su ono tužbe, stizanje svih da. Potraživanja koje su... A šta je bilo s Kačkavaljem? Kačkavalj koji je ostao ovde u magacine i ostalo i ne mogu da vam kažem tačnu količinu, ali prilično dosta. To mogu i da izračunam, ali nije toliko ni bitno. Ali posle vlasnik je poslao njegovu suprugu i sina i oni su došli, otvorili su dve prodavnice tu u Pirotu i počela je prodaja te robe. I onda? Prodaju, znači, prodaja je išla preko firme Gapid. I posle toga, kad sam otišao, posle ne znam da li tog... Joca Nikolić je dalje bio tu? Da, da. Joca je ostao u Gapid i roba je... Znači, sva je išla preko Gapida. Ja sam se juče malo interesovao kod zvaničnih organa. Pitao sam policiju, privredni kriminal, i pitao sam tužioca. Kažu da je tamo obrađivan jedan predmet oko Kačkavalja. Ne bih znao. Znači, ne znam. Što se tiče, dok sam ja bio, rađena je samo proizvodnja. Posto je Kačkavalj mesec, dva na lagrevanju, na čuvanju, na sazrevanju, a posle prodaja je išla ono, kad smo mi ošli, kad smo su radnici otišli, došla je vlasnica, tad je i ona postala vlasnik, ta supruga od Obradovića sa sinom i to je... Oni su tu bili? Tu i su oni bili. Koliko su vremena bili tu? Ne bi znam, znači. Vi ste otišli? Ja sam otišao 2010. Da sve to se otišlo. Ne, ne. E, taj period, od 2010. 15. 20. Kad ste se vratili vi ovde? 2010. kad sam otišao, došao sam posle prodaje mlekare kada su sadašnji vlasnici uzeli mlekaru. Dobro.